Ministarka poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Jelena Tanasković boravila je u Šidu i obišla deo šidskog atara kako bi sagledala koju štetu načinila nezapamćena oluja od 19. jula. Na potezu Badovina videla je totalnu štetu na velikim zasadima jabuke i kruške i najavila da će država preko vlade stati iza proizvođača. Danas će na sednici vlade biti ponovo formirana grupa, radna grupa kao što je bila i za poplave vezano za elementarnu nepogodu izazvanu klimatskim promenama koja nas je zadesila u prethodnom periodu. Evo ja sam ovde danas u Šidu, štetu još uvek nemamo definisanu i popisanu jer se još uvek radi, ljudi se prijavljuju i ja pozivam sva poljoprivredna gazdinstva i sve poljoprivrednike da se svojoj lokalnoj samoupravi prijave za svaku štetu koju su imali na svojim usezima, u svojim voćnjacima, na kom god delu poljoprivrede da su imali štetu, neka to prijave, mi ćemo štetu popisati. Imamo stvarno izuzetno različite situacije. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović izneo je dosadašnje podatke koji su sabrani u pogledu pričinjene štete na teritoriji opštine Šid. Na teritoriji opštine Šid na preko 10.000 hektara poljoprednog zemljišta, preko 1.000 hektara voćnjaka i vinograda, pretrpljena je gotovo 100% šteta. Procena je trenutno negde preko 14 miliona evra, međutim naša komisija, zahvaljujući marljivim ljudima koji eto obilaze sve i razgovaraju sa svima, sa svim ljudima koji su pretrpeli ovu nezapamćenu štetu, je sve vreme na terenu i mi smo tek na nekih 2/3 procene šteta. Pozivam još jednom sve ljude koji su pretrpeli štetu u poljoprivredi na svojim objektima, naravno, da štetu prijave i da možemo što pre da reagujemo i da pokušamo zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede da prema Vladi Republike Srbije izađemo sa zahtevom, sa vapajom da se tim ljudima pomogne. Ili izgubljeni zasadi u voćarstvu i vinogradarstvu, u ratarstvu kukuruza i suncokretu je gotovo sve što su naši ljudi imali. Zasad jabuke vlasnika Zorana Grozdanića pod zaštitnom mrežom, zalivnim sistemom i u punom rodu je u potpunosti uništen. Ovo je najveća šteta u zemlji načinjena posle ovog nevremena. 40 hektara je sravnjeno sa zemljom. Evo, vidite sad ovde je 15 hektara iza nas, nama iza leđa i još dole 25 hektara. Znači sve je uništeno. Da govorimo o optimističkoj varijanti štete, to vam je 40 hektara da bi podigli, znači u slabo intenzivnom zasadu, to vam je 1.600.000 evra. Izgubljen je rod je 2.000 tona puta cena po kojoj smo prodavali prošli prethodnih 5 godina, to vam je još 1.000.000 evra. Znači 2.600.000 evra vam je onako najoptimističke. Inače, ovde je rađen ogledni primer po preporuci instituta iz Italije, 6.500 stabala po hektaru. Ovo je najveći zasad red čipa u zemlji bio. Na susednom voćnjaku pod kruškom vlasnika Aleksandra Rašića na površini od 6 hektara koji je podignut kroz kredit IPAR, šteta je takođe totalna. Kao što možete da vidite, otprilike da je tu negde totalna šteta na celom zasadu kruške koji je u četvrtoj godini stvarno neočekivano, ovakva oluja nikad nije viđena na našim prostorima i nisam ni ja jedini voćar koji je pretrpeo ovoliku štetu, ima tu još dosta hektara u celom šidskom ataru, tako da izveli smo procenitelje, opština, samouprava lokalna je izreagovala na vreme, prijavili smo štetu, sad prestoji neki period taj u kom će oni izaći na teren, proceniti štetu koja nije ni malo mala, tako da, eto, to napravili smo neke prve korake. Čuli ste ministarku šta je rekla, da će oformiti tu neku grupu koja će takođe izlaziti na teren. Ministarka poljoprivrede pozvala je još jedno sve poljoprivrednike koji su na svojim površinama i zasadima imali štetu da je što pre prijave nadležnoj komisiji radi zbirnih podataka ukupne procene.